Projekat rekonstrukcije lokalnih puteva u opštini Stara Pazova, koji je započet početkom 2022. godine, polako se privodi kraju. Istorijska investicija od gotovo milijardu dinara donela je građanima potpuno rekonstruisane, bezbedne, uređene saobraćajnice koje povezuju mesta u opštini Stara Pazova. Predsednik Đorđe Radinović je obišao gotove putne pravce i obratio se video porukom na svom Instagram nalogu, rekavši da će do kraja ove, eventualno početkom naredne godine, opština imati sve nove puteve, uz poruku obećano, ispunjeno. Nastavljamo dalje. Do kraja ove godine, eventualno, nešto malo početka sledeće, završamo, znači, kompletno opštinu, to je negde izgradit ćemo, renovirati, negde oko 100 km puteva na teritoriji naše opštine. Znači, u prethodnih godinu dana ogromna sredstva smo uložila i opština, naravno pomogla je i Republika Srbija na čelu sa predsednikom Vučićem, koji je imao razumevanje dosta ove putne infrastrukture na teritoriju Stara Pazova. To je veoma važno i za razvoj privreda i za građane naše opštine. Nedavno je završena i dugo očekivana rekonstrukcija puta Vojka Krnješevci, a ivičnjaci i saobraćajna signalizacija će uskoro biti urađeni. Centar Krnješevaca će na inicijativu meštana takođe biti preuređen zbog manjka prostora za teretna vozila i poljoprivredne mašine koje svakodnevno tuda prolaze. Mesto gde se trenutno odvijaju radovi i gde dolazi do povremene obustave saobraćaja jeste put Stari Banovci-Belegiš. Nedavno je pušten u saobraćaj i veoma prometan put Stara Pazova-Inđija, koji je bio u nadležnosti javnog preduzeća Putevi Srbije, a prema rečima predsednika Radinovića, rekonstrukcija ovog pravca će se nastaviti kroz Staru Pazovu sve do Batajnice.